Ljudi, ovdje je Karlo i dobrodošli u novi klip i danas snimam Clash of Clans. Da ljudi, testirao sam, evo vidite, Clash of Clans. Evo vidite šta sam sve zagradio. Ok, vidite. Sve sam zagradio. Ok, vidite. I da, borit ćemo se protiv goblinca. Ok, samo da nešto si kupim. Ne, zašto ne mogu kupit? Nemam dovoljno para. Klip će trajati 6 minuta. 6 minuta će trajati klip. Eto, idemo u borbu. Jao, nemam više ovih. Ne, jao, ljudi, nemam više ovih. Idem u borbu. Dosta je bilo zajebancije. Evo. Bravo. Oh, yeah! Ole, ja, yes, yes, stop. Uništi go, uništi go. Bravo. Evo, uništi ga. Stop! Prvo sam izgubio. Ljudi, tu je moj bratić. Spava. Nešto radi. Ne znam, nemam pojma. Evo, izgubili smo. Defeat. Vidite. Da, ljudi, klip će trajati 6 minuta. Danas ću 3 klipa izbaciti. Kako smo se dogovorili. I to ću napraviti, ljudi. Tako. A kad ja tako kažem, tako mora biti. Okej. Šta? Ne mogu ništa kupiti. Jebim ti. Pičku matere. Oprostite što sam... Nešto mi je prošlo. Ne znam. Kroz glavu mi je prošlo. Oprostite što sam psovao. Neću više, ljudi, neću više. Oprostite. Ok, ljudi. Vidite, ovaj brodić stoji tu. Ne miče se, dok ga mi umičemo, onda će se, to je šuma, vidite, i, da, ljudi, šta? Tjela je reče da je dobio govno. Šta? Dobio ti govna. Nisam, koji si ti budalo? Psovanje. Aj ti psuješ, nemoj da se tako... Krce. Gradio mi. Da će gradio te... mu... Zizeko. Jao, ljudi! Ovaj se... Zizeko. Ovaj se... Znate, kaj mišli. Jao. Nemojte ga poslušat. On je takav. Kakav je. Evo, izgradio sam. Vidite. Vidite da sam izgradio sve. To sam ja izgradio sam, a ne ti. Jedi govna. Prosto si prijavorio. Pa i on je prosto govorio. Jedi jaja.
To će biti to, ljudi. Nadam se da su živoli vapom. Laj kao zbogu. Mogu ja završiti klip? Pozdravljam vas iz Švedske. Čak. Ova se... Napuši u guste magle, e. A ti? Uvijek. Ok, ljudi, idemo na borbu. Idemo u borbu jednu i to će biti ta. Izgubit ćemo borbu i znao sam da ćemo izgubiti. Nećemo! Pobjedit ćemo! Ne! Evo, ljudi, vidite, možda ćemo pobjedit, možda ne. Da ćemo to završiti, daj Bože da pobjedimo! Daj Bože da pobjedimo! Opa, tako je, bravo, idemo, tako je, idemo, naprijed samo. I to će biti to? To će biti to, nadam se da ste uživali u klipu, ako jeste... Lajkajte klip i... Evo, pobjedili smo, vidite, pobjedili smo. To bi bilo to, nadam se da ste uživali u klipu. Ako jeste, vidimo se u sljedećem klipu. To je bio Karlo sa igricom Clash of Clans. I to je to. Samo da naočare jedan. E, ove, e, tako je. Čekajte malo samo. Peace.